Knjaževačka je specifična zato što tu ne postoji javna rasveta i kad ne postoji javna rasveta moramo da krenemo u taj postupak investicije, znači od projektovanja, zatvaranje finansijske konstrukcije, znači dobavke novca, izbora izvođača i realizacije radova. U ovom trenutku je završen projekat, znači projektna dokumentacija, iznalazi se način ili dinamika kada će ući u taj plan investicija. Kada uđe, onda znači se ide ti postupak, sprovodi se javna nabavka za izvođača, vrše se radovi i tu očekujemo da možda bude u idućoj godini, ne mogu da kažem, puno faktora zavisi, ali prepoznali smo tu potrebu, međutim, taj problem nije mogao da se reši kroz javno-privatno partnerstvo, uopšte nije predmet javno-privatnog partnerstva, uvođenje i ugradnja novih sistema.